Aj vi kad ste već u ovakvom broju, kaže da ne pričam džaba. Ja za pare pričam, ali ima i kad džaba pričam više greši. Kad pričam ovako, kad me s njim onda gledam, popazim. A kad sa ženom pričam, vjerujte da slabo pazim. Morat ću se istrenirati, morat ću se Bogom zakljeti. Da budem svjestan kamere da nas snime neko s prozora. Kad sa ženom ti sam pričaš, dobro se mi nagrišimo. Sve razaberimo, sve istrijehamo, što god nismo mogli ni u džamiji, ni u sjelu, kod kuće sa ženom se sve razaberimo. A to ne bi ja mi smijem pričati, jel da ne bi? Ko mi smijemo sa ženom sami pričati, možemo pričati. E treba se na taj stepen dovesti, pa i kad nako pričaš, da paziš šta pričaš. I da koristimo vrijeme zato što kaže četiri stvari se neće čovjek pomaknuti rok dok ne odgovori na sudnji dan za četiri stvari. Pa te četiri stvari da pripominam. Prvo pitanje na sudnjem danu, u što se život potrošio? Da bi sad morao reći računa za svak svoj život, pa vidite u što nam je bez veze života prošao. Ja sam računao samo šaha igrao što 1000 sati mi prošao. Dok sam 87. šaha igrao, jednu godinu, dvije nisam više igrao. 1000 sati, do ponoći. Moj hađa je toliko bio u ta doba zanešen, jedan, da mi to lavi, da je ošao u zavu, sad smo u zavu. Toliko ga je ošamutilo. Ili koliko smo potrošili na utakmice, na gledanje serija, televizije, bez vezi, hajde kažem. Pa ćemo biti pitani u što smo život potrošili, jer taj život nije naš život. Allah nam ga je dao. Nemojte mi se kare, nemoj se, kaže neko, petlja tu moj život. Tvoj život je Allah, nije tvoj. I Allah će te pitati za taj život jer ga nisi sebi stvarao. Zato kad ja jednom kažem šta ste uradio od glavi, kada ovo je moja glava, rekao nije Allah ti je dao. Ne nakazi se kad ti je Bog dao ispravnu pinu, pa šta se šeitaniš. Mogao si biti sakak, mogao biti čvaran, glup. I nisi zahvalan Bogu pa se šeitaniš, da šta radiš u glavi, kada ovo je moje. E nije tvoje, ovo to je Allah, zadrži ako je tvoje, nema umrti. Zato budem svjesno u života i mene prihvani. Kako nam more biti dosadno, a život tako brzo prođe? Jedan je rekao, kada sam nisam učio u dva slučaja. Kad sam se oženio, taj dan nije učio. I kad mi otac umro. Jedan je čak toliko ocijenio vrijeme dok bi bio u zavodu, da učenik me čitao, da ne i u zavodu ne provodi nakon vrijeme. I ona je napisao u kafani, ne ima nakon sviđa, ako ne išpiti napred. Ne piti nešto, hoće reći, nemoj da nam život prođe, uzavit nam reći, ja lejteni, kad ne tu je hajati, teško meni ušao mi je život prošao. Ima ljudi koji popuni svoj život, pa će nas Allah pitati. Pa iskoristimo dok ne bude kasno. Kad dođe smrt, hata i dađa, hada humal, kao rabir džirun, kad nekome dođe smrt, kazat će, ja nam vratim. Ili kaže, ila eđelim sema malo, ila eđelim karim. Eto još malo. Žao je umrt. Ja sam spomenuo svoje mater i učenja hudbi. 88. je priselila i priječi hajvan. A kad hajvan priječi, ili šćena, ili ptica ona plaća, se čuli za tu pisu. Neko će umrti. I ona čuje kako hajvan riči, naš hajvan. I ona reče da mi to aleha. Kad je tam još tvoju godinicu, nije rekla godinu, nego godinicu. A bolesna je, nije mogla ni držati ruku kvenika, ako si daš, toliko je bolesna. Ali još drago živi. A život prolazi i vidiš kraj. I onda bi rekao da mi još koju godinicu. A kad dođe čas smrti, nema pomjeranja, ni prije, ni poslije. Neće pušač prije umrti, samo će teže živjeti. Jeste razumili? Kaže, samo onaj što se čuva će zdraviji umrti, a onaj što se nije čuva će bolesniji umrti. Jeste razumili? Svakom je određen rok trajanja. Kad taj rok istekne, matični je čovjek kad otkažu. Gotovo je ti si grobno. Atma. Morate pitati vitaminima, kralj, to je rok tvoj istekao, jeste razumljeno? Kakve ljudi sve sebe prežive, zlogoljima budu, pa prežive, jel da? Jer imaju rok trajanja još. I zato taj život iskoriste da ne bi se žalio. A bit će kajanja, pa će reći, la ehartani ila eđale karimim fa asaltak. Eto još malo ja bi sad jelio, ja bi sad pomagao. Vakum mine sali, bio bi ja dobar, ali nema povrata. Vale i ahir Allah nafsa ni dađa ađalva. Kada dođe rok, kad istekne rok trajanja, kaže kraj. I svaka artikla ima svoj rok trajanja, je tako? I mi imamo svoj rok trajanja. I ne može niko, kaže, fi dađa ađalva, la jeste ahiru ne sa'a, vala jeste akbinu.
Kada rok istekne, ne mere niko ni produžiti, ni skratiti. Treba, nisam toga svjesni, ali nećemo da iskoristimo, ja ovaj sam nekad sjedim i sad mislim šta ću. Šta ću čitati, šta ću raditi, hoću zikirit. Ko što je rekao Deviš Fendi, jedno od svoje rodice, ne možeš šutit nakon, uzmi, te spim zikirit. Kad ja zikirim, zikirim i kada pogledam, ja opet šutila. Ne znam ni kada sam šutila. Nakon ne da sam zanu, samo šetan voli da šutiš. Jer kaže šetan, čuči pored našeg srca. Kad rekneš Allah, on pobjegne. Ti ušutiš, on doleti. I šta sad, kako ga otjerati? Kad je jedan, kako vi se borite sa šetanom? Kad je prvo ću mu zubilu. I šta bude? Pa otjeram ga, onda on opet dođe ja. I opet vi je uzbilo i on opet dođe. I kad više se čitav život sa njim ganjati. Znaš, ti je uzbilo, on odi dođe. A kad bi bili u vezi, veza je bitna, zato je naš namaz 5 puta. Veza sa Allahom. Dok si u vezi sa Allahom, šeta nema s tobom ništa. I kad te neko naljuti, žena, djeca, komšija, reci Allah, bismillah. Otjeraj šeta da malo ti si normalno misliš. Jer on s tobom onda dodaje. On ti proizvodi huju, proizvodi ti budalešinu. Jer gledajte dok ljudi, recimo kad su namoru, dok igraju na igravci, ili na teferiću, ili bilo kod skraću diskoteci, što ne, što se ne žali? 3 sata, sad zanimu koji ja sam gledao u Zemci, stoji od 9 do 12. Niko se nije rekao, joj, valja zdržati do 12, valja staje do 12. Nema to prvajca koji bi valjao 3 sata da gledu slušu. A slušaju pjevača. Da bi rekao, igru, valja igrati, ja volim ko igrati. Ali volim igrati, nije lako igrati, ali niko ne veće šta je ovo. To se ovo mora igrati. A šta te to gori da igraš? Ima neka inercija, stari, to ja, sve tamo. Mi smo poprilično ovako zaprljili srca zato što nema nam zikrulaha i što smo zatrovani hranom i haramom i tako dalje, pa ne možemo dugo Kur'an slušati, a pjesme moramo 3 put više duže slušati. Ispitajte se, testirajte se koliko morate muziku slušati, a koliko morate Kur'an slušati. Pa ćete vidjeti koliko ste čisti, i ja i vi. No, onako koliko nam je srce očišćeno, koliko moramo Allah slušati. Jer nas šetan previše okupirao. Pa eto tog života, budete sve. Drugo, šta je novo drugo? U što si život potrošio. Drugo, u što si mladost proveo. Što mladost? Nije starost. Zato što je mladost najjači dio doba. Allah nas stvara, hvala kako mi da. Prvo smo nemoćni. Vidite djete kad se rodi, nemoćni. Tome džale mi bari da fin kubon. Posle te slabosti dolazi snaga. To me žele me vadi kubatim tamo po ova šejbe. Posle te snage dolazi starost, nemoć. Znači, rodiš se nemoćan, ostariš nemoćan, šta je u sredini? Snaga. Ja mala s ocom kosio 6. razred. 50 duma zemlje sam s ocom kosio 6. razred. Ja sam naučio patiti u životu. I on bi meni reci, sine, ja ostario, a ti ne ja. Ja mala sam ostario. A ovo doba mladosti je kao sunce u sredini kad je, jel tada najjače? Ali kad izlazi i zalazi, nema snage. Snaga je u mladosti, pa tu mladost koristi. Oženi se, zarađava se vabe dok još mariš, kad ostaviš, šta ćeš kad pređi 40? I ona kad premeriš i rađa, šta ćeš onda ženi? Da ti ima da imaš kućnu pomoćnicu. Nemoš onda zarađa na 30 se vabe, jer to je izjavno predaje. Kad čovjek ženu gleda 10 se vabe, ima sam to i gleda, je tvoj hala, ne to blizu. Tvoja žena, Allah, kad je poljubih 20, kad je zagrbih 30, to vi što su vas prvi mogu do 30. Zagrbih kuć, reći, dobro je žena, 30. A ko ima odnos, 300. Hajde ti sad, sve se već, šta ćeš kukati? Nisi ti onaj što je spriku sa svojim stilom. Hristo, kad je jedan carajem u tekstu ženi ima, kad ja sam sinom zaradio, 1200. Možda čovjek zaradi za jednu noć, ali malo. Ali sa svojom ženom nije u haramu. Pa iskoristite tu mladu zato se ženite da budete u haramu. Treći, šta je treći? Jesi radio po onome što si znao? Vi dobro. Evo sad ste vi došli slušati mene večeras. I ja. Mene je strah više nego vas možda. Zato što ja cijeli Kur'an znam. Znam toliko svašta nešto. A ne znam da li sam od vas pobožniji. Teško onom ko ne zna, a teško i onom ko zna, a ne radi onom što zna. Šta bi vi sad izrekao? Da ne znate, ja. Pa rekliš, ja već ja nisam znao. A što nisi znao? Što si bio sa mnom? Kad Allah kaže, nisu isti oni što znaju i ne znaju. Jedan učen čovjek je šeitanu teže bilje od džahila. Jednom je jedan alim spavao kod vrata džamije, a on dva džahila klanjao. I vidi jedan tam napolju šeitana, hoće da uđe u liku čovjeka.
Kaže, šta je, šta, ko ti? Pa ti uči, džamio ne smije kvariti, što ne smiješ? Imaju dvojica džahila, kvarnije da je imala zabavljava, ali kaže, ima jedan, a on spava, ne smije mu odjeći. On se boji učena više što spava, nego mi džahila što kvarnije, ste razumili? E to koje je vrijedno, znanje će se zauzimati na sudnjem dan za onoga ako bude učio. Zauzme, kad je jedan rekao, kako sad treba da umre. Evo, sada je rečeno, za sad vremena pomoća. Šta bi vi radili? Neko bi klanio na pilu, neko bi uzeo kuran, neko bi ošao da šta podijeli dok još ima para, da. Jer umireš za sad vremena. A znate što je Alin rekao? Ja bi učio da umrem u černiji. Toliko je vrijedno na sudnjem danu biti učen. Ili da više Kur'ana znaš. Prema veličini znanja iz Kur'ana veći stepen dženeta. Nas kjafiri prave budalama samo zato što smo nepismeni, jeste razumili? Mi ništa ne pravimo, ništa ne proizvodimo. I če imamo slimanski avion? Satelit? Sva ova tehnologija? Mi samo raspravljamo, mi se sam svađamo, nemamo šta drugo raditi. Ovi na zapadu, Švabo nema kako ogovarati, on radi. Švabe radi 8 sati dnevno štopano, Japanci 10 sati, muslimani rade štopano dnevno u kancelariju 12 minuta. To su izvršeni ljudi. 12 minuta na dan radi. To je dane. Kako će tu se naprijed, viš kada radi 12 minuta. I mora ovo vara trejati, nema šta drugo. Sam, mi se sam svađamo. I raspravljam, ko je u pravu, nije pravo, da ti radiš, kako se smo kada raspravljati. Ovo je razlog zašto mi raspravljamo. Zato što naučim. Sam nekako što pročitaš, ajmo trejati. Ko je sad gori, ko je gori. A da ti učiš ko ne veriš što je učio ko sunu i do sada znao ne spavati. Mati bi mu dala malo da dorčkoj, kaj je majka, ja hoću dorčkoj. Pa jeo se, kaj je sine, ja sam te pitao. On nije znao da jede koliko je učio, ali sa 40 godina života napisao 500 djela. 500 knjiga napisao, a 40 godina živio. Mi ne moramo pročitati šta je Nevevi napisao. Kazali je napisao 700 knjiga. Kad je naš hođa stariji hođa, gori na fakultetu polago pred Smajlovićom, kaže, aj ti meni nabroj djela Gazali, a 700 napisao. On znao 2-3 djela. Kad naš ti koliko je napisao Gazali knjiga, kaže, ne znam, kaže, 700, kaže, svaka kako će naš. Bio na ispitu na fakultetu. I četvrto, kako si mjetak stekao i u što si ga potrošio. Ovo je ono kad dođe inspekcija, gdje da vidim ulaz, odakle sam dobio robu. Imaš ti sve, jer, po, jer sa PDV-om, jer sve ono označeno. E, a onda je drugo pitanje, u što si potrošio pare? Vidi, znači ulaz i izlaz. Zašto će sirotinja prije u dženet? Što? Što mislite? Pa prije će dati dževa Bogu. Jer sirotinja nije imala veliko veliko uzlaz, ni izlaz, nema šta, nije ulaz, ni izlaz. A bogataši će poslije kasnije ući dženeza jer veliko obračun imaju. A svi volimo da imamo veliku ulaz. A znate šta je to? To je isto u bazen pun vode. Velik ulaz, veliki izlaz. A ti, Allah, ne popiješ vode koliko je suđeno. Neš ni kapi više. Ne vedeš što ti je pun bazen. Ne vedeš što ležiš na parama. Neš, mrvi poistiš. Ljudi misle da će više poista, ali obole pa i malo pogore, vidi da ništa više jeste. Maško si da ti je dopara doć, evo došao si dopara, šta pokaže? Ja dok sam bio žeren, nisam imao, sad kad imam, ne smijem. Ne mora znači kad imaš više para, ja ide je jedin, i još slabije jedin je prije 30 godina. Kad sam bio žeren svega, prije 40 godina neće. I sad ne smijem jesti. Tako da, u prirodi ljudskoj zavoli da imaju, ali ima treba imati granicu bez brazuka. Mene kad neko hoće prečastiti, ja namjerno neću puno jesti. Neću namjerno zato što je njegov račun. Znači treba imati jednu granicu bez obrazaka. Nek mi volimo. Ja sam skoro čovjek vratio s komara kad vam puno para za što sam došao. 250, preko ti sto nazad. Kaže, ja imam, nek imaš, imam, ja neću. Puno je, sramota me, bezobrazno je uzeti 250 maraka, a ja potrošio 30 maraka. Šta sam da radio? Ali znalo je tako ljudi da hoće priznati, kar jesam ja popašan, ali neće više, neće budem previše bezobrazan. Treba ti imati granicu, a teško je po granicu. Znaš što je najteže u životu? Da ti nekaj ima. Da budeš u sredini. Ne mogu prigoniti nikim, ni u čemu, ni sa ženom, ni u badu. Evo ima i sad koji je jedan gori sa trajnjem. Već ide da je rad dohvatio ovaj. Dok on pita što je ili si žene za protjeran, što je se opet vratio, kako je se vratio, koliko, razumijete. Vidim ja preko, vidim rada, s kim se družiš, kaj ništa, ja sam dovoljan sam sebi. Meni je dosta kurna, rekao, dobro se, ali treba biti oprezan. Bolje sa ženetom, malo vodat nek sam. I sa konjom, jer konj neka zna, bolje je kuk, pranaš nek ti.
Zato kad nešto hoće raditi u životu, pitaj, neka su ljudi hoću pitali, jer je bereke tu pitanje, hoš kuću kupiti, prodati, nemoj sam želi pitati, pitaj još nekoga, pitaj nekoga ko te voli, ko ima iskustvo, pa reci ja bi prodao njivu, prodao bi zemlju, ili bi se ženio i slijed familije. Šta ti kažeš? Pa će Allah dati bereke tu pitanje. Pitajte, onaj ko se hoće ubiti, nikad nikog ne pita. Jeste ikad čuli onaj koji se ubiti da je pitao da je rekao, vala ja sam se mislio ubiti, pa šta ti misliš? Nikakaj ne. I onaj ko hoće nekoga udariti, sposobno može ga ubiti, ni taj ne govori nikom, i on nikog ne pita. Jer on je odlučio čim ga nađe, on će se obračunati sa njim. Jer ako ga upita, možda će ga razvratiti. Zato pitajte, da se ne bi ubili, da ne bi nekog drugog ubili. Jeste razumili? Nekad se hoće pitali i učeni ljudi. Pa išao se na savjet svom šejhu. A bereket je u pitanju. Zato vodimo računa i tom ulazu i tom izlazu. Jest da se radujem ulazu, ali valja Allah govori i za ulaz i za izlaz.